došli u emisiju Jedan dobar dan na Adi. Na polju su učestali pljuskovi, zato vam predlažemo da ostanete kod kući i družite se sa nama i našom emisijom naredna dva sata. A zašto? Imaćemo divne goste u današnjoj emisiji. Govorit ćemo o aktuelnim dešavanjima o sportu, govorit ćemo o emisijama koje ste voleli na RTS-u, a moći ćete da ih gledate ponovo od jeseni. Dotaći ćemo se teme ženskog preduzetništva, spremat ćemo vam ukusne recepte i pričati o zdravoj ishrani, ali za početak idemo na put u jedan od najlepših gradova Evrope ili da kažem Azije. Za početak slušamo Aleksandra Dabić i pesma Istanbul. Da idemo, kako smo i najavili, na aktualna sportska dešavanja, odnosno govorit ćemo o košarci. Moji gosti je Zoran Marković, odgovorni urednik sportskog programa RTS-a i Milenko Tepić, potpredsednik Košarkaškog saveza. To. Mi se radimo punoj areni, jednom lepom ispraćaju protiv vrlo neugodne. Smo mi voleli da igramo u sastavu, da kažemo u punom sastavu, u idealnom sastavu. Naravno, postoje neki objektivni razlozi zašto se to nije dogodilo, ali mislim da je to sada manje važno. Važno je da maksimalno podržimo ove momke koji zaista imaju kvalitet, vredno su radili, trudili se i, kažem, imaju kvalitet da nas obraduju i mi to od srca želimo. Da, evo i prilike da najavimo, to je juče bilo u našem centralnom dnevniku, znači mi se ovim putem zahvaljujemo kompaniji MTS, koja... Znači ako je Francuska prva, druga i treća. Znači, druga i treća. Znači dve najbolje izuze Francuske. Tako, to isto važi za dve reprezentacije iz Amerike, dve iz azijskog dela i jedna iz Oceana. To su a šta se dešava za kvalifikacione turnire? Mislim da se ostale četiri evropske do sedmog mesta se plasiraju i onda se kroz kvalifikaciju određuju ostali učesnici. Eto, to je, znači, samo još jednom da kažem, da budu uz program Radio Televizije Srbije. Dobro. Tako je, to su dve u 14 časova, jedna u 10 i očekujemo da ćemo otići u drugu fazu i još da napomenem da ćemo mi imati analitičare, goste koji ćemo se baviti analizom naših protivnika, naše reprezentacije. Peće i svetsko prvenstvo u atletici koje ćemo takođe prenositi na kanalima Radio Televizije Srbije. Svetsko prvenstvo u veslanju, svetsko prvenstvo u rvanju. Dakle, ima razloga da gledalci budu oni koji vole sport uz programe Radio Televizije Srbije. Ima mnogo sadržaja, zaista. Da smo saznati kad budemo pogledali prijateljske utakmice i prvenstvo, sigurno postoji nešto što će selektor da sačuva za neke, nazovimo ih, važnije trenutke. Kao kecu rukavu, na primjer. Na neku kecu rukavu, nadamo se da ćemo imati kada je najvažnije, ali... Mi smo uz njih, znači da kažemo još jednom, večeras od 19. utakmica Srbija-Portoriko. Ide Kina, Brazil, pa svetsko prvenstvo. Svi ćemo gledati, navijati i biti uz program RTS-a u tom momentu. Hvala vam što ste bili gosti jednog dobrog dana. Hvala vam na pozivu.
I jednog dobrog dana. Hvala vam na pozivu. A da, naravno, čuli ste na početku ove emisije i to pesmom o jednom od najlepših gradova, pesma Istanbul, sa nama Aleksandar Dabić. Dobar dan i dobrodošla u jedan dobar dan, Nadi. Bolje vas našla i dobar dan svim gledalcima. Kako si? Jesi se odmarala ovog leta? Jesam. Posetila sam i Tursku i Grčku i, naravno, između radila. Sad se opet radim obavezama. Promovišem pesme, uživam. Dobro, pesma Istanbul ima specifično... Zašto Istanbul? Koja je bila inspiracija, zašto Istanbul? To je, da kažem, više pitanje za tekstopisca. Ovom prilikom je pozdravim Violetu i Slavka koji su radili ovu pesmu. Pa, kad god se daje naziv nekoj pesmi, mora da bude neka reč koja povezuje zapravo celinu. I svakako na ovom uključenju. Bio je to Stefan Mrvaljević, a mi idemo na veoma kratak predah, a posle toga ostanite sa nama jer ćemo pričati o emisijama RTS-a uz koje ste se plakali i smeli. U emisije ćemo pričati o emisijama koje ste voleli, koje su izuzetno gledane ovde kod nas na RTS-u, uz njih ste se smejali, ali i plakali, a sada od jeseni ćete gledati i treću sezonu ove dve emisije. Reč je o emisijama Svadba iz mog kraja i Novi početak. Meni u gostima, a i pokušavali smo već da te oženimo u epizodama Svadba iz mog kraja. Da li će se to desiti? I jedan kolega mi je rekao da zamolim sve zainteresovane da se jave. Evo, Stefan je sam rekao da je čovek za sve talentovan, skače bungee jumpom, igra kolo, meša one gulaše na svadbi, da. Tako da ja mislim da molim vas sve zainteresovane, da. Pišite mu. Da, ako pažljivo. Privatno, delo, ljude koji su u ekipi, toliko su se ljudi saživeli sa tvojom pričom. Ja sad samo sećam, snimali smo u Somboru vašu uvodnu priču, tvoju i tvog supruga Strahinje, ti tako nasmejana, pozitivna i govoriš o tome kako si bila bolesna. Pa jeste, zato što mislim da je to negde ok, živeti u gradu dok si mladi, dok nemaš porodicu, dok nemaš decu, a ja o tome nikad nisam pričala, ni o svoj bolesti, ni o Konstantinovoj. Nekako je to bio deo nas, ali nismo širili tu neku priču, iako puno se ljudi... Mislim da si ti snaga i inspiracija ljudima koji se tako bore sa nekim teškim... Koliko ja mogu da budem hiperaktivan i mislim da je to nešto što stvarno jako mi je draga emisija i ja... Ja u ovom momentu imam tri divne, lepe i ali i nama ženama međusobno potrebno i više podrške. Moji gosti danas, Tanja, nekako kad kažete žena, nas definiše lepota. Da li vi imate utisak da se taj standard lepote promenio? Odnosno, da više dolazi i stupa na snagu individualnost? Hoćemo od mene početi. Može, Jelena, izvoli. Svakako, lepota je nešto što pre svega meni u poslu izuzetno inspiriše i žena kaže da se trendovi menjaju. Meni je mnogo drago zbog toga. Da li mi od početka treba da radimo na tome da nas uči da je individualnost
i u životu i u standardima lepote i u poslu negde blago i da svako ima nešto za sebe što niko drugi nema. Da, svako je lep na neki svoj način, samo zavisi kako to i da li to možemo i umemo da pokažemo, a vrlo je bitno da nas od malih nogu neko tako ove formiraju. Mi smo, složit će se sa mnom, složit će se i one, ove još uvijek u jednom muškom društvu, dobro zgodno. Radi na individualnosti. Evo ja bih se možda nadovezala da ono što mi, da kažem, podržavamo žene na koji način i kroz naše edukacije i programe je zapravo njihovo samopouzdanje. Su spremne ili nemaju snage, ali dovoljni su mali koraci da naprave i odmah postaju lepe. Znači, generalno ja bih, prosto mi učimo naše žene da ispolje svoj pečat koje nose, znači ima sebi. Odlična konstatacija organizacije Dress for Success. Šta to znači? Kako vi podržavate žene? To je globalna mreža koja postoji u 160 gradova. Već u svakom smislu, ali ja želim da čujem drugu stvar. Koliko je teško? Veći je lakši, pa kako bih ti rekla, taj prvi korak je konkretno u našem... Može? Da. Da te čujemo. Ne snalazim se baš s mikrofonom. A mi smo, moja sestra i ja smo došli na ideju u momentu kada se naša mama razbolela, jako razbolela od kancera i onda je morala da menja ishranu i tako smo tražile, to Sanja govori da postoje, samo treba malo, treba se malo informisati, treba malo pogledati, aha, ko su ta neka udruženja, ko su te neke organizacije, bile sredstva koja su nam značila. Nije to samo novac. Ljudi obično sve svode na to koliko ćemo para dobiti. Posao to je kao dete. Jeste. Jelena, kako si ti, interesuje me, znam kako si počela. 7 godina i nešto više od toga. Postala je odluka da to postane za mene pre svega, a već kasnije od 2021. pa kažem na ovamo, su zaista desili mnogi momenti. To je ono žar kada te vodi, ti onda voziš. Kad ste došli na neki stupanj, htela sam da pitam vas dve. Nisi zaboravila. Spremamo jedan divan projekat po prvi put koji se dešava ovde u Beogradu i u Srbiji, gde ćemo podržati kroz brand, kroz reviju, modnu reviju koju ćemo... Važno, to neće biti obična modna revija, već će preduzetnice dobiti pakete garderobe, poslovne garderobe gde one dobijaju. Sandra i ja počele da sarađujemo, ja moram to da kažem, na Torino Fashion Weeku prošle godine, gde smo bili predstavnici Srbije, ovoj organizaciji Privredne komore Srbije. Meni se izuzetno dopalo to što našli malo, da kažem, na toj relaciji, s obzirom da sam ja imala različite neke inicijative, mislim svi mi verovatno, ali opet kažem, tu smo se negde pronašli i ovo je bio projekat, ovo je bilo kao, ja želim samostalnu reviju. Znaš da mi žene treba da vodimo računa jedne od drugima i pomažemo jedne drugima. Mnogo vam hvala što ste bili moje gošće danas i nadam se da će ova vaša priča biti inspiracija i nekim drugim ženama koje se možda dvoume, a mi sada imamo jednu lepu, da kažem, premijeru ovde u jednom dobrom danu, slušamo pesmu Nestvarna, peva nam Stefan Ilić.